Pre otprilike 48 sati ovo je bila jedna od najkritičnijih tačaka ovde u Dimitrovgradskom delu Stare planine. Vidlića, to je bilo ovo koje vidite iza mene gde je gorelo i gde je sprečen požar da se ne bi proširio ka manastiru Sveti Ćirik i Julita. Ovde je trenutno mirna situacija, nema vatre, nema dima iza nas, nigde se ne vidi. Za svaki slučaj ovde dežuraju vatrogasne ekipe i dalje. Ono što, ajde da kažemo, požar je ugašen, lokalizovan, ali ovde ima vetra. Tako da zbog toga su najverovatnije ovde i dežurne ekipe. Smo na ulazu u selo Braćevci, ajde da kažem, možda najbolja situacija u poslednjih nekoliko dana. Otprilike požar je tu negde iznad sela, vide se nekoliko žarišta, jedno je onako po meni nešto veće, ostala su dosta slabije u odnosu čak i na sinoćnju situaciju. U ateru sela Visočki Odorovci i Gulenovci, ovo je bila jedna od, iza mene, od najkritičnih tačaka pre tri dana. Požar je bukvalno bio stigao do sela. Evo, mi se nalazimo u gornjem delu kraj prvih kuća, ovde je bilo najopasnije. Sada je situacija mirna, vide se posljedice požara, nema vatre. Sinoć gore negde na brdu je bilo neko žarište, sad i njega ne vidimo. Inače, situacija u selu je mirna i oko sela, čak i ovde prema Vidliću, gledajući iz Smilovsko-Odorovačkog polja, nema nigde vatre, nema nigde dima.